E, gde smo ono stali? Više, Duško, smo se dogovorili da ćemo da napravimo svadbu koja će da se pameti. Splav, to kad se bude ženio po estradi, iza ti materi. Neću krem, bre, to mi je pederska boja, bre. Menit ćemo tu usranu boju u teljici. Aj, je. Ićemo prve milici. Ostanite, bolestnici! Ej, sve okej! Federija, pa što se ne biješ sa nekim normalnim, pa da mi bude čast da te vadim iz zatvora? Ja bih da porazgovaram s vama nas. Štitimo vas, bolesnike! Pa to su kriminalci. San vaše verenice za san mog partnera. Mislim da je fair pogodno. Ako se sazna šta radimo... Hulju će da nam pomere! Molim te, pozovi par tvojih ljudi, neka 24 sata budu ispred kuće. Štitiš pederčin? Bolesnike? Nemam koga, moji neće da čuvaju. Ove. Posle pevaljki, ratnih profitera, srpski heroj, lim, čuva, peljer. Probat ću da napravim ekipu van Beograda. Da te sad čekam ja u kolima. Pa ja. Osoblje! Krvavu ti nedelju jebem stopa četnička. Pa gde si, pičko ustaška? A ti, gdje si ti ratova? A nisam stigao zbog škole da se uključim. Šteta. Alo, bit će još prilike. Analni jarani, a? Čmar vos! Jel, imate dalje... Omrš u pičku! Limun! Ne može nam niko ništa, znači smo sudbine. Daj, opet čekate na to, a? Limun! Ništa! Ajme, sad ću se poljubiti. Podelit ćemo se u parove. Budi strašan, da! Mirko! Jebi se, čale. Sad bi mogli da te karam. Pa si prešao u rizičnu grupu. Jel misliš da će da bude opasno? Aj, ja, cela guža oko 20 balerine. Sutra ćeš da se prošetaš gradom kao pravi peder. Ljubi, ljubi, pederom! Get it off!